Zamolit ću vas da prvo 10 puta duboko udahnete i izdahnete i recite mi kada ste završili. Jesam. Pogledajte ka svojim stopalima i recite mi šta vidite. Vidim stopala. Kakva su to stopala? To su muška stopala. A muža i decu? Nema. Tako lepa žena, nema decu. Pa vi biste prave anjele rađali. I do full service, it is 150. Ti živiš ovde? Ne, ovde dolazim samo na seanse. Ja ne znam da li ste primetili koliko zapravo ova berba odstupa od realističkog prikazivanja berbe grožđa. Kristina, misliš da može čovjek da bude zaljubljen i spokojan na isto vreme? A on mi odgovara, eto, videla si me, ali ne moraš da se vraćaš više. Ne znam, stvarno, iskreno ne znam, stvarno, ovo je, malo mi je... Ne znam da definišem, ne mogu da definišem to sad.